svega ogromno zadovoljstvo da sam u Pirotu. Ja sam prvi put u životu u Pirotu, što je moja velika sramota, ali probat ću se da to nadoknadim u budućnosti da bude sve češće. Zaista mi je veliko zadovoljstvo, divni ljudi, divno gostoprimstvo, mlada ekipa, čak i ove starije kolege, svi željni da unaprede nešto što mislim da je jako značajno za jedan ovakav region. Pokušao sam danas na predavanju da predstavim ono što je najnovije trenutno u svetu, da sve moderne stavove i moderne preporuke koje postoje u svetu za lečenje akutnog pankreatitisa da predstavim kolegama. Ne stižemo svi da putujemo, nemamo svi mogućnosti, ne možemo svi da pratimo sve oblasti i onda zato neko ko se bavi usko specifično jednom oblašću treba da dođe, da prenese iskustva i video sam ogromnu želju ljudi da uče, video sam ogromnu želju ljudi da krenu, da primjenjuju najnovija saznanja. Znate, srce vam je puno kada napravite jedno predavanje, a vidite da ceo auditorijum, a to je 50 ozbiljnih ljudi, ozbiljnih lekara, je prezadovoljno, sluša, upija svaku vašu reč, to je onda dodatna motivacija i mislim da će ovo značajno. Ovde inače se jako dobro leči akutni pankreatitis u ovoj bolnici, to sam video jutros na 2-3 pacijenta, svi stavovi se inače poštuju i ovo je samo jedan mala nadogradnja, u smislu da bude još bolje, ali kažem, već je to ovde sve zaživelo i već su to ono što je velika stvar, zahvaljujući jako dobre saradnji anestezije i hirurgije, da su to dve krucijalne grane za lečenje upala pankreasa, jako dobra saradnja, jako motivisani ljudi da leče i mislim da ova regija može da bude zadovoljna kako to izgleda ovde.